E da, dobrodošli vi u naš info studio i mislim da nema potrebe nikakvu posebnu najavu mi sad za nju da smišljamo. Dovoljno je reći Jovana Jeremić. I Jovana, dali smo sebi za pravo da kažemo da je 2024. godina tvoja godina i dobro mi došla. Bolje te našla, toliko mi je drago. Eto, prvo gostovanje mi je ovde u Informer televiziji ove godine. Ja? Tako je, tako je. Odmorila. Mnogo mi, prvo moram da prokomentarišem nešto. Mnogo mi se sviđa ovo što ste mi pripremili. I ja bih molila Dragana Ivučićevića nekako da mi ovo izreže i ako može da mi uremi da ja mogu u svom stanu ove tri fotografije. Znaš li, ja mislim da će jedan drugi Dragan to da uradi. Neki drugi? Da. Da, to misliš na ovom momentu. Da, da. Nekako svi Dragani su mi bili talični i bili su mi od životne važnosti i obožavam ime Dragan. I shvatila sam koliko pesama ima sa Dragane. Znaš ono od Zdravka Čolića, sto puta stop, moj Dragane, do gole kože. Pa onda ima, mili moj Dragane, deli jablane tebe u nedrima. Nosim kao tajnu. Ima dosta pesama sa imenom Dragan i mnogo volim to ime. I mi mnogo volimo što si ti danas ovde kod nas, što si naša gošća. Od čega početi? Od čega ti god hoćeš, možeš vidjeti. 2024. stvarno će biti moja. Jel hoće? To smo mi smislili. Da, uopšte ništa ne anuliramo mi neke uspehe od ranije, ali juče kad smo razgovarali o tome da nam dolaziš, da stižeš kod nas, negde smo se svi kao redakcija zajedno složili da trenutno sada živiš svoj najbolji život. Jeste. I to je naš zaključak. Šta ti kažeš? Jeste, to je istina. To je bio moj san. Ja zapravo živim hollywoodski san since I was 17. Što bi rekla Britney Spears, I miss American dream since I was 17. Jeste, ali ja sam se za svoj američki san u Srbiji izborila. Izborila sam se sama. Bilo je mnogo teško. Nailazila sam na brojne nepravde i dan danas se dešavaju turbulencije. Ljudi su suštinski strašno kvarljiva roba i u svakom momentu gledaju da vam zabiju nož u leđe, ali potrebno je boriti se i svakog postaviti na svoje mesto kada zaboravi ko je. Znate kako ljudi misle kad ste s njima dobri, da su oni kao i vi. I tu se zbune. I onda je nekada potrebno da čovjek bude jako neprijatan, da neke čak i svoje najbliže saradnike postavi na svoje mesto, zato što to što sam ja dobra sa nekim ne znači da smo mi isti. Mi nikad ne možemo da budemo isti i mene mnogi kritikuju zbog toga, ali ja delim, ja sam pristalica one stare latinske izreke što pripada Jupiteru, ne pripada volu. Znači ja smatram da mi nismo svi isti. Zašto nismo svi isti? Nismo svi isti zato što nismo svi podjednako radili na sebi, ni ulagali u sebe. Ja sam se puno bavila sobom. Dok su se drugi bavili mnome, ja sam se bavila sobom i zato sam postala šampion. I zato pravila koja važe za mene i na Pinku i u privatnom životu i u školi kad sam bila ne mogu da važe za druge. Zato što mi nismo isti. I mnogi nas od toga kritikuju, ali ja sam navikla da u životu uvijek imam privilegije, jer su moje privilegije koje se odnose na mene zaslužene. Znači, ja sam privilegije imala u srednjoj i na fakultetu, jer sam pobeđivala na svim takmičenjima. Znači, ne mogu ja da budem ista sa bilo kojim drugim studentom. Kako ja mogu da budem ista? Ne mogu. Isto tako kada govorimo i o poslu, ja ne mogu da budem ista kao svi, zato što su moji rejtinzi drugačiji od drugih. Razumeš? Apsolutno. Isto tako i u privatnom životu. Kada sam u vezi, znači ja zahtevam od svog momka da mi poklanja pažnju, poklone, sve. Sve, dakle, ono u fulu što bih ja rekla, zato što ja nisam kao druge žene, jer ja volim onako kako ne može da voli ni jedna druga žena na ovoj planeti. E, ali ajmo mi o tom momku. Ajde. Nisam htela da to bude prva tema, ali poslovni uspjesi su nešto o čemu svi znamo. Tvoji rejtinzi su također jedna vrlo dostupna informacija koju svi vidimo i također svi znamo. Momak je odjeknuo kao bomba. Ja mislim da je internet stao tog dana kad se otkrilo da je Jovana Jeremić zauzeta, pa onda kad se otkrilo ko je njen izabranik. I cijela ta simbolika, prošli Božić, ovaj Božić, zato smo i rekli da je ovo tvoja godina. Jeste. Ajde, gde je Dragan? Pričaj nam malo o tome. Pa vidi, ljudi, ja dosta krijem svoj privatan život. Znači, šta ljudi znaju o meni? Znaju mog prvog muža. Znaju ono što si ti odlučila da podeliš, je li tako? Bravo. Bilo je tu dosta stvari, što bih rekla, ja volim da citiram Cecu, kako Ceca kaže, nisam ja Kaluđerica, nije da nisam bila ni sa kim posle Arkana. I ja nije da nisam bila ni sa kim posle Voje. Ali,
nisu zavredili da budu prikazani u javnosti. Čak sam imala i grešku jednu u tom nekom kontekstu, što sam možda nekome dala prostoru što nije zaslužio, znaš kako? A kad kažeš prostor, na kakav prostor misliš? Što pa, si gopte pustila u svoj život ili... Pa znaš kako, mnogi muškarci hoće da budu sa mnom jer sam im ja trofej, ja sam svesna toga. Zato što nije samo trofej, jer ja nisam ista kao druge žene iz javnosti. Ja donosim moć i status. Kada se kaže da je neko u ljubavnom odnosu s Jovanom Jeremić ili nešto, da ne budem vulgarna, da zna šta Dobro. Radi Jovani, Dobro. To znači da je on moćan muškarac, Aha. da je alfa prvo mužjak, jer ja nikad ne mogu da budem sa slabim muškarcem i moj ukus prema muškarcima je vrlo istančan. Ja sam ti kao ženski Christian Grey. I onako, mora da bude u svakom smislu pravi mužjak. I ljubavno i finansijski, seksualno i kako god. I znaš šta mi je mnogo slatko? Što ti uopšte ne kriješ da muškarac mora da bude finansijski stabilan. Da. Znaš, u medijima toliko pripadnice tog nežnijeg pola propagiraju ljubav je najvažnija. Ma nije važno samo da se volimo. A znamo da misle drugačije da. I znamo da rade drugačije. Ali ti otvoreno... Pa prosti odgovor. A s druge strane si vrlo nezavisna, vrlo neko ko brine o sebi, brine o svom detetu, može sebi i svom detetu da pruži šta god hoće svojim radom i trudom i tebi stvarno muškarac u tom financijskom smislu nije potreban. Bravo. Ali si možda među najglasnijima kada kažeš da muškarac mora da bude financijski moćan. To si jako dobro zaključila. Sad ću da ti objasnim zašto. Zato što ja nemam cilj ni potrebu da se udomim kod muškaraca. I zato sam ja iskrena. One sve koji kažu da pare nisu važne, hoće da se udome u nečije carstvo, bogatstvo, vilu na dedinju, senjaku i tako dalje. To su žene najčešće koje nisu 100 evra same zaradile. Da ti biraš reči, jako si onako odmerena, što meni naravno nije blisko, ja nikad nisam odmerena. Ali vidi, ja ću ti kažem, ja sam bogata žena. Prvo, finansijski sam bogata. Ja sam puno novca zaradila u svom poslu. Ni to ti neće reći svako. U našem poslu mali broj ljudi zaradi velike pare. Ja sam velike pare zaradila već. Ja više dinar da ne zaradim, ja sam obrnula lovu i kako ti kažem, znam zašto sam se ovoliko mučila, radila i tako dalje. A ovo je samo početak. Znači, ja sam žena koja zna da zarađuje, zna da ceni pare i mene su pare od malena od 5. godine. Ja sam izvlačila paru za Božić, 7 godina za redom sad izvlačim. Znači, mene para voli, mene novac obožava. Gde god se krećem, ja tu su putevi para. Ja mogu da odem sad u pustinju, mogu da odem u Saudijsku Arabiju i da sednem na sve pustinje i mi će dođu pare. Takva sam. Pare me vole i ja volim novac zato što ih poštojem, ali mi pare nisu uzele dušu. To je ogromna razlika. E, onda kad je sve to tako, ja ne mogu da pričam i da lažem ljudi da novac nije važan. Vrlo je važan. Znači, mora da postoji taj spoj i materijalnog i duhovnog da bi jedna veza opstala. Jer ako nema, ako imaš samo pare, ti odlaziš, jer bez ljubavi ne možeš da živiš. Poenta života je ljubav, ali samo ljubav nije dovoljna, jer ljubav ne plaća račune i nije poenta života da ti preživljavaš. Tebi sa muškarcem, i to ću izneti u svojoj knjizi, naravno, koju valjda ću početi da pišem ove 24. Tebi sa muškarcem mora da bude fenomenalno. Znači, ako ti sa muškarcem loše, onda ti takav muškarac ne treba. Jer žena danas, u 21. veku, samostalno, koja dobro zarađuje kao ja, živi fenomenalno i bez muškarca. Meni je bogat muškarac samo bonus. Ja mogu. Ja bez tog bonusa mogu. I mene nijedan muškarac ne može da ucenjuje u tom kontekstu. Imam svoje pare, sve sebi mogu da kupim. I Rolex, i automobil, pa za nekoliko godina ću moći i tu vilu na Senjaku koju ja hoću. Da li će neko da mi obezbedi... Hoćeš baš na Senjaku, jel? Da, ja ću tu živjeti. A što ne na Dedinju? Pa, to su me pitali, još uvek se bijem s Mišom da li Dedinje ili Senjak, ali nekako mi je Senjak malo, imam za nijansu bolju energiju. Intimniji, šta? Pa bolju mi energiju ima, Dedinje mi je hladno. Dobro, za 2-3 godine ćeš doneti konačnu odluku. Pa vide, čekaj, za 2-3 godine ću uspjeti sam sebi. Ja terim 2-3 godine, pa na to i mislim. Ali do tog momenta možda ja i prestignem gore. Ništa nije isključeno. Tako da. Apsolutno ništa. Ali kad smo kod tih muško-ženskih odnosa, vrlo nas je iznenadio izbor tvog partnera. Kad kažem iznenadio, mislim da smo više bili iznenađeni činjenicom da si zauzeta, nego ko je partner. Kad se malo slegnu utisci, da, taj partner nam ide uz tebe, jer je apsolutno, bar ono što mi znamo iz medija, sve to što i ti potenciraš. Uspešan, moćan, ostvaren, zreo. Dobar čovjek. Dobar čovek, Dragan ima dušu. Znači, on ti je, ukratko, jedan moj prijatelj najbolji dao definiciju, on je odgovor
ko je Jovana Jeremić. On je muška kopija Jovane Jeremić. Ono što jedem ja, to jede i Dragan. Onoliko koliko treniram ja, trenira i Dragan. Ono što Dragan voli da obuče, oblačim i ja. Iste boje, iste oblike, ja ne znam, iste tipove automobila. Mi volimo iste stvari. Znaš, kad imaš muškarca i ženu koji su isti, samo što je jedno je muško, drugo je žensko. Znači, to su ti lice i naličje istog novčića. Ali šta je ta čarolija? Koliko je radnik, koliko je on veliki radnik, koliko je on disciplinovan, kao i ja. Znaš, mene je teško pratiti... To jeste pitanje neko za tebe. A i nije me teško pratiti, zato što moraš da budeš profi. Znači, zašto nije teško mene... Zašto, na primjer, nije teško... Zašto, na primjer, Dragan Vučićević, on je moj prijatelj godinama, što njemu nije teško mene da prati? U svakom smislu. Pa zato što te razume. Zato što smo Dragan Vučićević i ja identični, istu energiju imamo. Znači, znamo šta ko hoće. Dobro, razlikujemo se malo kod klopanja, malo više voli da klopa, ja bi tu njega razumeš, ali dobro. Ali u smislu posla, zato što imamo tu istu energiju, znači radan je, vredan je, pošten je, dobar je, osjećajan je, emotivan je. O tome ti pričam. Isti ljudi mogu da se kapiraju. Da opstanu. Ne može sa mnom neko ko je lenj. Ne može sa mnom neko ko je spor. Ne može sa mnom tatin sin. Jer on nije se mučio. On je dobio na gotovo od tate, od dede nasledio. Ne zna šta znači kad nemaš. A ja sam preživjela da nemam. E, da li baš zato... Kad sam se razvela, ja nisam imala ništa. Izašla sam iz stana, sad u desnoj ruci sam držala Leu, u levoj sam držala roze kineski kofer koji sam kupila kod Kineza, nisam imala para da kupim skuplji i bolji. Kupila sam kofer od 6.000 dinara. Spakovala sam sve što sam imala u taj jedan kofer, ceo svoj život 2021. godine. Izašla sam... I gde si krenula? U svoju pandu koja je 2.200 evra. I krenula sam u novi život. To je istina. Znači, niti sam imala jedan, drugi stan, niti sam imala posao na Pinku, niti sam imala ovu karijeru. Ja sam samo znala da ja zaslužujem da živim kao kraljica, jer ja jesam kraljica. I da ja moram da se izborim za svoje životno kraljevstvo. I da ja ne želim da živim životom kako sam živjela sa Vojom. Iako je Voja moj prvi suprug, ja ga izuzetno cenim i volim. Tako je i otac tvog deteta. I podržala sam ga i posle braka i sad ga podržavam. I uvek u meni ima petlja. Ali ja ne želim tako da živim. Ja sam to njemu rekla. Ja, Vojo, neću tebe da menjam, jer ja tebe ne mogu da promenim. Jer ovo je čaša od dva deci. Ja u dva deci ne mogu da stavim 2 litra. A meni treba čovek od 5 litara. Ne od 2 litra, 5 litara. I bilo je vreme da ja pokupim svoje stvari i da kao čovek odem. Ne da ga osuđujem. Što bi druga žena uradila? Maltretirala bi muža, pa bi ga osuđivale, pa bi tu bilo nasilje u porodici. Znaš kako to obično biva? Ali znaš što bi isto tako i neke žene uradile? Možda i dobar deo njih. Ili bi varale. Ostale u toj nesrećnoj zajednici. I varale bi. Jer ne bi imale hrabrost da se spakuju u kineski kofer, sednu u svoj auto i negde krenu. Ja sam krenula put boljeg života da gradim svoje životno carstvo. Otišla sam u stan svoje sestre. Tu sam prvo živjela, onda me prihvatio moj brat i to mu nikad neću zaboraviti. I ako ostvarim sve svoje ciljeve finansijske u budućnosti koje planiram, on će od mene dobiti jedan veliki poklon, zato što je bio jedini uz mene kada sam se ja razvela. Oni su mene primili u 75 kvadrata, nas 2, 4, 6, 7 sa sve kučetom smo živjeli 2 godine, zato što ja nisam mogla da putujem, nije sporno, imala sam ja već kupljen taj jedan stan. Jer ja sam prvi stan odmah kupila preko transfera na Pink. Međutim, sporno je bilo što je Mirjevo daleko od Lejinog logopeda, pa sam ja taj stan izdavala, živjela sam kod brata. I onda me sudbina naterala i tate Skobar, jer ja išla non-stop kod logopeda da ja kupim drugi stan, da radim. Htela me para. Ja sam svaki dinar, bukvalno, znači ja pare nikad, pa evo već ne znam koja godina za redom, koliko sam na Pinku, 3 godine, ja ušte ne vidim pare ovako. Ja to meni sve direktno ide s jednog računa na drugi i tako sam uspela da kupim, da kažem, drugi stan i otplatila sam stan. I mogu da kažem da sam ponosna na sebe. Nijedan muškarac mi nije dao 100 evra. Znači, sve što vidite, što ja imam, zaradila sam svojim radom, zaključno sa svojim automobilom. Znači, Željko Mitrović, Milica, na kontu svega onoga i naravno moj angažman i van televizija. Ja sam snimila dosta reklama, najviše za Sokerbet, tu sam uzela zaista pristojan novac, svem slobodno da kažem. I htjela me tako da glumim i nešto van. Da, prosto su se otvarala vrata, je li tako? Jes, otvarala su se vrata i ta sudbina Marilyn Monroe me pratila. I za sve te uloge za Marilyn koju sam uzimala velike pare. To je neverovatno. E, ali volela bih da pričamo danas malo i o majčinstvu. Može. Samohrana si majka i kada to kažem ne mislim ništa loše. Naprotiv, kažem da si hrabra,
i da si tu gde jesi zbog te svoje hrabrosti. Međutim, spomenula si Leu, spomenula si logopeda i tu si isto bila iskrena i bila otvorena. Roditelji u današnje vreme, posebno zbog tog Instagrama, imaju potrebu da svoje živote vrlo predstavljaju za savršenstvo, vrlo se kriju problemi, pa krije se i ako trudnoća nije kako treba, i ako žena ne može da ostane trudna. Posebno kasnije ako deca imaju neke probleme u razvoju i to se jako krije čak i od članova porodice. Ti otvoreno na televiziji kažeš dete vodim kod logopeda. Da, i ona i sad ide kod logopeda s tim što sad Lea... Janjištej. Znači, kod Leje je bilo samo stvar što dete nije telo na vreme da krene. Sa tripo je progovorila. Svi su mislili da od njenih ništa neće biti. Ja to uvek volim da kažem, a Leja ih je impresionirala i Leja će tek da impresionira. No ne, definitivno imate umetnički gen. Je li tvoja kopija? Je li taj inat? Je li taj radnik? Joj, mnogo je tvrdoglava. Mnogo je tvrdoglava, ali bolje će proći u životu jer ima na voju, namazana je na voju. Znači, pa voja, pa mislim, ono, politici ceo život namazan, razumeš? Pozitivno namazan, ima taj stil njegov umiljat da te izmanipuliše sa tobom, znaš. A nije ko ja ratoborna, ja dođem i kažem ti papara, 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 papara i sad mi možemo da se pobijemo i to je to, ali ja sam iskrena. A na mene je povukla da znaš što hoće. I ako hoće sada ovu šolju, ide na putu šolju. Ma ne može. E si stroga, mama? Šolja i kraj prič. Pa i nisam toliko. Zato što sam slaba na nju, iz razloga što smo prošla sve zajedno, jer Lea je jedini moj ratni drug, ja smem slobodno da kažem. Preživela i moja nemanja i posle moje imanja i do kraja svog života ne znam koliko ću dece u životu imati, da li ću imati još dece, ali znam samo jednu stvar, da će ona u životu imati sve od mene. Zato što je preživela kad i nisam imala i zato što je bila uz mene i što mi nikada nije napravila ni jedan problem. Kakve dece ima, nikada nije plakala, nikada nije, znači... Ona je bukvalno bila čovek, mali čovek. Jeste drugarice vazde? Jesmo. I sad može da dođe njih, kogod hoćeš da je čuva. Ona je toliko vezana za mene, veruj mi, i tako, eto, isto neki ljudi koji tako, eto, gledaju malo i horoskop i se oni kažu, ceo život će ti ostati toliko vezana za tebe. I to je, znaš, rodila sam bukvalno dete koje me obožava. E sad... Neka pomislim, da li sam ja zaslužila, jer uvek mislim da ona nije dobila u tom kontekstu, dobila je majku koja puno radi, dobila je majku... Ti žao zbog toga? Kako se nosiš sa tim? Nije mi žao, nije imala drugu opciju. Da ja nisam toliko radila, ne bi imala ništa. Ja svoje dete izdržavam. Znači, ja sam njoj otac i majka. I veruj mi, kad se sve sabere i oduzme, ja i vreme koje provodim sa svojim detetom je kvalitetno. Za razliku od ovih drugih majki koji su po ceo dan sa svojim decom, a tuku po kući i daju detetu telefon. Ipak sam ja zadovoljna u kakvu sam majku odrasla. I ranije sam sebi zamerala, sad sebi ne zameram. Sad sam ponosna na sebe što sam izgurala i prevalila. Bilo je mnogo teških momenata, bilo je teško kad sam se razvela, Leata nije ni govorila ništa. Sad je sve lako, sad je ona svoja, sad ona sve radi sama, još malo, pa za dve godine će ona u školu. Da, još malo. I onako, i dosta je vezana sada i za Dragana i za njegovu porodicu. E, kako si na sve to gledala? Jel si imala neki strah? Pretpostavljam da u Dragana nisi sumnjala jer se vraćamo na to da je dobar čovek i to je osnova svega. S druge strane, Lea je devojčica od 4,5 godine, jel tako? 4? 5. 5. 5. Dakle, veliko dete, svesno svega. Je li postavljala neka pitanja? Je li si strepela malo? Kako će njih dvoje? On koji je bitan iz jednog ugla, ona koja je najvažnija i ceo tvoj svet se vrti oko nje. Pa kod Leje, znaš šta je kod Leje? Leja je posesivna prema meni, ljubomorna je. Da. Ne, ti ne diraš moju mamu, to je moja mama. Stvarno? To je moja mama. Beži tamo, to je moja mama. Znači, ranije, kad god je neko prilazio... od drugih, da kažem, nekih muškaraca koji su bili u mom životu ranije. A za Dragana, totalno suprot, Dragana obožava. To je, ona nije htjela danas da krene iz kuće. Je li to glavni test bio za Dragana? Ako ga Lea, koja je toliko vezana za svoju mamu, tako lako prihvati... Mnogo ga voli. Je li ti to govori da je to pravo? Kaže, hoću kod Dragana lova. A proveli ste zajedno Božić? Ma i Božić. Ja sam više u Grodskoj nego što sam u Beogradu. Samo moram da vidim samo kako ću da iskrenujem te obaveze dok se ne reši još nešto. Mi se planiramo u budućnosti kada je naš život zajednički u pitanju.
Koji su to planovi? Daj nam ekskluziju. A ne. A samo malo. Ne mogu sad da pričam mnogo o tome, ali za sada sam na relaciji Grocka, Dorćol. I trudim se i mnogo mi prije da odem u Grocku. I... Ti si malo u krugu dvojke, malo si pa i ovi što dolaze vikendom u tržni centar. Ja? Tako je, da, bukvalno to. A znaš što mi se sviđa? Što se odmorim kad dođem u Grocku. Prvo, fantastičan pogled imam tu i tamo gde, kod Dragana kad sam, kada odem. I drugo, stvarno ne razmišljam ni o čemu. I odmorna sam i dvore me peze, sve super. Pa jeste, stvarno, nekako, znaš, on se stvarno trudi da se ja osjećam dobro i da se odmorim. On je prvi muškarac koji je shvatio da sam jedna istrošena, da sam jedna izmučena i da sam jedna napaćena duša. I da sam jedna žena koja morala da bude muškarac i žena. I da ja više ne moram da budem muškarac. Da ja sad treba A jel umeš ti takva kakva si, ratoborna, vredna, i muško i žensko, i otac i majka, i radnik? Jel umeš ti da pustiš da tebe neko dvori? Jel umeš ti da pustiš da tebe Dragan razmazi? Vidimo poklone, vidimo skupocene stvari. Bavi se tvojom ishranom. Zbog njega si smršala. Yes. Kažeš za sebe, ja ću da potvrdim, jer se znamo 100 godina da nikad bolje nisi izgledala. Počela si da treniraš tenis. Yes. I to je sve Draganov uticaj. Yes. Jesi se ti naučila sad da dođeš u Grocku, u kuću i da legneš i da ti neko drugi sve tu donese, prinese da ti odmaraš? Ja ne verujem da se ti odmaraš. Pa to bi malo bilo teško. Jeste? Da. Onda mi je rekao, molim te ponedeljkom, ja želim da ti spavaš do 11. I kažem, ja da spavam do 11. Da. Ali ako ustane, tu je Marija, moja mama, tu je žena koja će da pričuva, ti spavaš do 11. I nemoj da sam te vidio da si ustala iz kreveta do 11. Jel spavaš do 11? Do 11 spavam ponedeljkom, ne znam da ustanem iz kreveta. Znači, do 11 spavam ponedeljkom, onda ustanem, popim moju limunadu, toplu koju mi je on, znači sve on to meni. Sve on to meni propisao. Ide limunada, ide kafa, ide čaj i onda doručak. Počela sam da igram tenis sa njim, mnogo je težak sport. Jel' jest? Da, on fenomenalno igra. On je toliko jedan graciozan lik, kakve udarce ima, fenomenalno igra. I sad radi sa mnom, pa ćemo da vidimo. Meni sad, znači, loptica trenutno ide u nebesa. Ali mogu da ti kažem, za prvi, drugi put, jako dobro kapiran, što bi on rekao, za 10 godine bit će od tebe nešto. Jel, ja znam da ćeš ti njega da demantuješ i da ćeš ti vrlo brzo moj da pokažeš. Moj cilj je jedan, niti ja planiram da se takmičim niti bilo šta, moj cilj je da mogu da igram s njim tenis. I ja imam tu želju da prosto on kad želi da igra tenis, da ne juri druge ljude da igra tenis. Nego da si ti tu, tako da, je. Ja sam njemu rekao, Dragane, ja ću naučiti da igram tenis i ti ćeš biti ponosan na mene. Tako. I evo sad vežbamo, radimo i bit će tako i u budućnosti. Ja mislim da sad nakon svega ovoga, ove neke žene što ti zameraju neke stvari, pa možda i nekad napišu neki negativan komentar, da će tek sad da polude. Pa dobro, to ja znam. Kako se ti nosiš sa tim? Pa, jel te ja ne to... razmišljam o tome, ali ja im poručujem sledeće, da ne vode brigu o mom životu. Moj život je za Oskara. I moj život je zapravo tek krenuo. Ja sam rođena da imam veliki život, veliku karijeru, veliku kuću, veliki auto, veliki parfem, veliki bankovni račun. Moj život ceo je jedan veliki, mega projekat. Ja sam se rodila sa Anđelom Čuvarom sa leve strane, a na desnoj strani sam ga dobila svojim stilom života. I svi oni koji negde pokušaju tokom života meni nešto loše da urade, pritom ja nikog ne diram, greše svoju dušu. Ja ću sve da istrpim, ja ću da preživim. Nije to samo ljubomorni žena, ima tu ljubomornih i kolega. Pa kako da ne? Pa koji po različitim portalima pišu gluposti, obračunavaju se sa mnom, a ja ih ne diram. Oni, da te nervira to? Ili si samo tog mišljenja? Daj, pustite me više na miru, ne radim vam ništa. Šta je problem? Ne, znaš šta je tu meni žao? Što ja sve njih stvarno ne mrzim. Iskreno ih volim. Čak neki iskreno volim, neki su moji bivši veliki prijatelji. Što su tako pod uticajem nekih drugih ljudi, a i svoje sujete stradali. To je njihova sujeta. Jer njihov problem je što oni nisu uspeli u ovom poslu kao ja. I oni meni ne mogu da oproste što sam ja sve ono što oni nisu. I tako je nastao taj jovanizam. Oprosti mi što sam ja sve ono što ti nisi, a volela bi da budeš. To sam ja poručila jednoj ženi, tačnije, bilo je tu više njih, koji dan danas sve čine nekako da mene oblate u medijima, da učine mene manje vrednom, ali to je prosto što više oni mene napadaju i rade takve stvari, ja sam sve moćnija. Jer moja moć leži u tome što ja njihovu zlobu pretvaram u svoj afrodizijak za uspeh. I
svaki put kad me napadaju, ja sam sve snažnija i moćnija. Zato što je kod mene neverovatna stvar. Ja sve ružno što mi se desi u životu iskoristim da napredujem. A meni kad je sve potaman, ja se opustim. Jel? Da. I ja tako funkcionišem. Ja ti kažem, sve ovo što se meni desilo u životu, dosta je posledica jedne vrste tih prepreka koje sam ja imala, šta su oni meni sve radili. Pa ja se vratim ja kad sam se razvela, šta su sve pokušavali. Naprimjer, kad sam se ja razvela. Ja, kako si se tad osjećala? Ljudi koji se razvedu kažu Srečno. Da je to najveći poraz u životu. U smislu rastavljena porodica, kad si sa tom nekom osobom odlučio da imaš decu i da zasnuješ porodicu, da ti je to bio primarni, glavni cilj. I onda vremenom neke stvari se dogode i ti shvatiš da je mnogo bolje da ste odvojeni nego da ste zajedno, baš zbog tog deteta koji jeste prioritet. Kako si se ti osjećala? Kao poražena, kao oslobođena ili kao... Šta ti je bilo na pameti? Ja sam bila srećna, ja sam stvarno želela da se razvedem. I ja sam samo birala kako da to uradim, da to bude što bezbolnije i za jednu i za drugu stranu. I zato moj razvod nije bio senzacija. Ja sam već 6 mjeseci ranije govorila da je ovo moj životni prijatelj. I tako imala sam, da kažem, tu taj ulaz, ali ulaz u celu priču. Ali mnogo je teško ženi koja je normalna, koja nije javna ličnost u Srbiji kad se razvede. Jer dolazi do osude okoline, jer žena je raspuštenica, on je frajer. Ali šta je bilo poenta? Kad sam se ja razvela, neke žene koje su isfrustrirane, što nemaju karijeru kakvu imam ja, što su ceo život želele da postanu zvezde, ali ne mogu da postanu zvezde, jer zvezda se ne pravi. Ti moraš da se rodiš sa tom čarobnom pršinom. Ja kad sam se rodila, ja sam od rođenja bila drugačija. Jel ti mene razumeš? Apsolutno. Da ja nisam bila, da nisam postala mega zvezda u ovom poslu, ja bi bila mega zvezda u advokaturi. Bila bi najbolji advokat u Srbiji. Pa čak i na Balkanu. Znači, šta god da sam uvatila da radim, ja bi bila najbolja u tom. Jer ja sam rođena da budem zvezda. Kao što sam ja videla za neke još druge, na primjer za Aleksandru Prijović, za Milicu Pavlović, za neke žene. Oni su rođene da naprave velike karijere, da budu zvezde. I sad, džabe ovim drugima što se koprcaju. Ne možeš na silu. Tako je. Ne možeš na silu. I možda što pre neki shvate, to i bolje. I onda kad sam se razvela, tako te neke isfrustrirane žene, koje umjesto da budu sreće što su u toj branši, sferi novinarstva, zaista broj jedan, one su želele po svaku cenu meni da nađu, na primjer, ošinjene muškarce. One su želele da mi nađu... Da te sa nekim spoje, medijski. Da me spoje s nekim političarima. Aha. Pa kao tajna kombinacija. I onda su se razočarale kad su shvatila da je to nema. Ja nisam voditeljka koja sam se razvela da bi bila ljubavnica nekom političaru. Jer meni taj političar ne treba. Tako je. Ja sam svoje pare zaradila preko show biznisa i preko televizije. Ljubav hoću da imam. Za mene nije ljubav da budem zvezda suterena i podzemlja i kraljica noći, kako zovu švalerke, kad ja ujutru nemam ništa od toga. A šta imam od toga? Odgovori mi. Hoće onda doći da me poljubi posle jutarnjeg? Hoće da me izvede u Franš posle jutarnjeg na ručak? U jedan popodne? Da me vidi cijelo svet? Pa neće. A neće. Šta ja imam od toga da budem žvalerka nekome? Seks? Uzet ću vibrator, završit ću priču sama. Preznanio. Pa ne, pa stvarno jeste. Mislim, ja ti pričam o tome. Što žene ne poštuju sebe. Tako je. Znači, poenta moje priče je što žene sve manje i manje poštuju sebe. Nije problem u muškarcima, problem je u ženama. Ti danas imaš da je ona udata. Evo, ja se krećem među ljudima. Ti ne možeš da sačuvaš svog muškarca, Ksenija. Zato što one udate napadaju gore nego pirane. Ali možeš ti meni da objasniš šta je to? Nezadovoljstvo u sobstvenim brakovima. Pa zar nije bolje razvesti se, biti slobodan čovek i uživati? Šta da se razvede od čega da živi, kad živi od njegovih para? Pa nije ona samostalna kao ti i ja. Pa neće ona dolazi na Informer da radi po 8 sati. Ona hoće da bude u bundi od Nerca i u Porsche-u i da češe, da izvineš onu stvar o trose, da ništa ne radi. Pa neće ona, Ksenija. Neće ona da radi, duša moja. Nasmjela sam je. Jesi. Jesi skroz, da. Znaš ti koliko je takvi poznajem? Pa će takve da budu na naslovnim stranama i da drže pridike što ja vozim Fiat Pandu. Ja sam vozila Fiat Pandu 5 godina iz principa. Sad vozim Škodu Kamik.
i vrhunski autom. Da, i Monte Carlo serija iz linije Porschea. Sljedeći ću da vodim Porsche. Ja sljedeći Porsche? A naravno, ali, i to Porsche Macan. Ali vidi samo jednu stvar da ti kažem. Ali ja sam se dokazala. Ja sam 5 godina, 6 vozila kola od 2000 evra. Ali znaš šta ti meni reci? Mogu da vozim i frezu. Pa naravno, pa to je potpuno... Ja sam Jovana Jeremić. Tako je. Znači, nije point u tome šta voziš, nego upravo, tvoja ličnost. Upravo, nego ko izađe iz tih kola i to je to. Ne možemo sa kolima u restoran. To je činjenično stanje. Znaš što mene zanima? Kaži. Ko je tebi vetar u leđa? Da li si ti samoj sebi najveća podrška, neko ko stalno sebe vuče napred, želi još, postavlja ciljeve, bori se sam sa sobom? Dobro. Ili upravo možda baš ti takvi ljudi, puni sujete, puni zlobe, da li njih doživljavaš kao neki eksperiment pa želiš da im pokažeš šta sve može Jovana Jeremić još? Ne. Ili si ih prevazišla? Ma ne, ja stvarno ne obraćam pažnju na druge ljude. Ma, niti mi oni čine život, niti ja obraćam pažnju na njih. Ne, ja želim sebe da impresioniram. Ja želim zapravo sebi da ostvarim sve svoje snove, a drugi ljudi me ne interesuju. Da li će oni mene da pljuju, da li će da me hvale, meni isto. Ja i na pohvalu i na pokudu reagujem isto. Ja kad počitam ružno nešto, ja idem dalje. Naravno, ne dozvoljavam da se meni pišu neistine. Mm-hmm. I tu sam vrlo, da kažem, stroga. E kako na to reaguješ? Pa tako što kao urednika tih novina i kažem, molim te, zovi svoju novinarku i kaže da se ne obračunava preko novina sa mnom. Ako ima neki animozitet prema meni, ima svoj lični Instagram profil. Pa neka okači na story, neka me taguje. Nema niko pravo, ja ide da to odmah razjasnimo. Evo, na primjer, Informer. Nema niko pravo da koristi novine Informer, da se obračunava sa Cecom, Jecom, Micom, Jovanom i tako dalje. Ti možeš mene da ne voliš. Kao novinarka. Ali, idi na svoj profil i kači. Tako je. Jovana Jeremić je devijacija srpskog novinarstva, nepristojna, loš stil, loša oblača i tako da. Ali ti nemaš pravo da koristiš novine. Tako je. Da to radiš. Da lične svoje stavove. I za to služe urednici koji moraju da stanu i da svojim novinarima skrešu krila. Jer novinarstvo nije reketiranje. Hajde to da objasnimo. Znači ovako. Novinarstvo. Ja sam urednik i to sam urednik već duži niz godina. Iako delujem blesavo, nisam loš urednik, bar tako kažu rezultati. Znači ovako, ne može niko svoje lične frustracije da leči na javnim ličnostima preko tuđeg medija. To je strogo zabranjeno. Ne može niko da reketira javnu ličnost, da ucenjuje javnu ličnost informacijama i podacima koje je dobio. A koji vrlo verovatno nisu istiniti. Da i to naglasimo. Samo dalje. Ne može niko da veštački pravi naslovne strane. Šta to znači? Da namešta priče. Naprimjer, dogovori se sa nekim trećim licem, hajde da šaljemo, ne znam, poruke Jovani Jeremić i od toga da pravi priču, zato što on ili ona znaju da postoji ta komunikacija, jer namešta sebi priču za naslovnu stranu da bi neko bio u prvom planu kao ekskluzivac i tako dalje. To nije ekskluzivac. To se zove reket novinarstvo i to se zove mafijašenje u novinarstvu. I to se zove kriminal u novinarstvu. Novinarstvo je kad imaš interesantnu ideju, pa napraviš lepu priču, pa napraviš lep prilog. Pa ako sam ja lopov i ti imaš dokaze da sam ja lopov, izvoli objaviti, imaš pravo to da objaviš. Tako je. Ali da namještaš da bi imao naslovnu stranu, ti si kriminalac, reketaš i mafijaš u novinarstvu. I ti takvu etiketu moraš da dobiješ. Tako je. I ja se ne bojim da to pričam. I neću se bojati ni da obznanim ko su. I da li danas ima takvih. Znači, to takvi ljudi prljaju novinarstvo. Jer oni se predstavljaju da su oni, Bog zna, velika neka elita. To su oni koji će da pričaju u novinama, na sajtovima, ko je kakav, šta je kako. Ne može novinar da bude sudija. On nije sudija. Za sudiju se ide u Palatu pravde. Novinar može da objavi samo činjenice do kojih dođe. Bez da namešta priče. Okay? Zato što se tu brkaju pojmovi. Znaš? Absolutely. I onda, ko je s kim dobar, pa se onda, znaš, utale. Utale se. E, vidiš, ja na to strašno reagujem. Ja to ne dozvoljavam. To su meni nekoliko puta pokušavali da rade.
Znači, da prave veštačke stvari vezano za mene, da mene predstavljaju da sam bahata, da sam ovako, da sam onakva. Ja sam tome stala na put i staću i u budućnosti. A kako si stala tome? Lepo, zato što postoje urednici. Kadaš urednika i kažeš, svini, tvoj novinar pravi haos u redakciji. Ti ne smiješ to da dozvoliš. Vidi, ona mene može da mrzi. Ali ne može da koristi Informer, bilo koju novinu, da se obračunava sa mnom. Tako je. Prvo, nije ljudski. A onda, pa nije to nije njena nije lična posao, prčija, niti njen lični, niti tako. Njegov, ako muškarac, lični špajz, gdje će da uzima i ostavlja zimnicu tako. Od informacija. Ne može, to nije novinarstvo. A jel zameraš nekim kolegama na tome što nisu podrška, nisu vetar u leđa, jel te da. To boli sa ljudske da. Strane? Ti jesi hrabra, ti jesi rečita, ti jesi borbena, ali ti si čovek na kraju dana. Ja sam neke svoje kolege precrtala koje sam najviše na svetu volala i koje sam najviše cenila, zato što sam smatrala da su veliki novinari. Povredili su me strašno. Zato što su zbog svojih ličnih frustracija i neostvarenih ambicija sa svojim karijerama krenuli da udaraju na mene na najniži mogući način. I to je bilo i to je jako ružno. I dan danas to rade. Samo što mi to ja više neću dozvoliti da rade na takav način. Prikriveno i pritom. Napišu ružan tekst o meni i potpišu drugog. I misle da ja ne znam. E, jednom prilikom sam morala dokažem da znam. Vidi, ja sam mnogo dobra, ali sam mnogo pokvarena i loša kada neko hoće da me napada i misle da ja ne mogu da se odbranim. Ja delujem odbrambeno. Znači, niko nema pravo da na meni leči svoje frustracije. I niti ću to dozvoliti nekome. Kogod da je u ovoj zemlji, ne može. Jer taj neko nije gradio moju karijeru. Gradila sam ja svojim radom i rezultatima. I nikome neću dozvoljavati da me maltretira. Nikome. I to je možda lepa poruka, snažna za sve naše gledaoce, posebno za žene. Za početak ove godine, s obzirom da naravno. Polako privodimo kraju, možda bih zaključila ovaj naš razgovor. A posebno time... kad nikog ne diraš. Upravo. Samo postojiš, nego njima smeta moje sijanje, njima smeta moja raskoš, njima smeta moja sreća. Neću nikome dozvoliti da mi ugasi radost u oku. Ja ti od srca, u svoje lično ime i u ime cele naše redakcije, jer si ti ovdje omiljena, želim još više sreće u novoj godini. Da potom zauvek... što sam prema svakome bila čovjek. I prema ovoj redakciji, prema svim redakcijama. Ja sam uvijek bila kooperativna. A ako neko ima lične frustracije, ako neko ima lične frustracije, ide kod psihijatra. A ako ne zna da treba da ode kod psihijatra, valjda ima najbolje drugarice da je povedu za ruku, ako je žensko ili da ga povede za ruku, ako je muško da kaže čoveče, ti moraš kod psihijatra, ti imaš problem sa sujetom, sa egom, sa stavom, imaš problem, dovedi se u red. Žena ti ne radi ništa. Ljubomorna si ili ljubomoran si na ženu. Žena ti ništa nije uradila. Što to činiš? Što je to radiš? Ne, ti nastavi da radiš sve kao i do sad i želimo ti puno sreće, zdravlja, uspeha tebi i tvojoj porodici i još jednom veliko hvala što si bila moja gošća. Uvek.